Tchau. Ljubim vas. Evo mene opet. Probat ću večeras da uradim jednu novu kreaciju koja se meni lično dopala. Vidjet ću koliko ću da uspe. Ali vredi pokušati. Ljubim vas puno, pa se vidimo na kraju videa. Da uzimamo kremu. Boja za lice i telo. Bela. I nanosimo je na lice. Nije loše, zar ne? Ali ovo još nije gotovo. Nisu nešto, bog zna koliko pigmentovane gore u Lugano. Ceo njihov program je najjeftinije i kategorije niže u kvalitetu. Nisu sve pigmentovane, više nisu pigmentovane nego što su pigmentovane. Četkicom kad se nanosi, tako da ću ja sad prstu. Ovo je roze, roze, ali je zbog svjetla nešto se ne vidi dobro. Sada se snimam mobilnim telefonom. Samsung Note. A imam Canon aparat, pa je slika bolja, ton je bolji, čistija slika, ali to tek kad se vratim u Lugano. I odande da se snima. E tako. Sada ćemo da izvučemo aligner. Ne znam koliko ću biti vešta. Nisam davno izvučila. Ali ću da probam. Imam mali problem. Suzi mi oko. I moje male borice sitne ovdje oko očiju. Pa mi ne daju da izvučem pravu liniju.
sudit će me, ja ću da ga brišem, pa valjda će da stane. E sada ćemo da donesemo miksu, delu, da se vidi ima neke sitne šljokice, što je već. Kođe nije nešto pigmentovano. Kođe miksove neke boje. Kako se možda vidi? Da li se vidi male šljokice. Pa ćemo opet da nanesemo prsku. Koliko ja... Kao da... Da mešam gips, eto, toliko jako moram da stisnem da bi se videlo nešto, da bi ostalo. Glam shadow, part glamour, GS19. Znači, ja imam istetovirane omrve minimum 10 godina kada nije bilo tako aktualno i popularno kao sada. Prvo sam radila možda pre 12-13 godina sa prirodnom pigmentacijom i nakon 3 godine meni je polovina obrve izgledala, polovina je ostala, bila mnogo smešna. I Milana posle godina i godina preklinjanja dobija na poklon da buši pupak. Dečko koji je bušio pupak je i tetovirao. I ja pitah radi li obrve. Kaže, nikad nije radio, ali probat će, inače i tetovira. I evo one otprilike 10 godina mrdnule nisu. Možda je malo izgledala boja, ali svejedno sa make-upom i malo olovkom, korekcije, super. I svima bih preporučila japansko iscrtavanje obrva, to je ne znam koji vremenski period, 100-150 eura je ovde u Nišu i nakon par meseci to izbledi, a košta puno. Ne preporuka, ali je to moje iskustvo, pa tu ja sam u to vreme za 10, da li su bile marke ili euro, ne mogu da setim, ali sigurna sam da je mnogo jeftinije nego japansko crtavanje obrve. Pa ko voli, ali je strašna stvar, ja dok pijem kafu, ja čupam obrvo što ovde između što izraste ili čak mi ne treba ogledalo. Da, rastu obrve, ali posle tatua, posle par godina nemate toliko dlačica. Ima, ali ne toliko kao kad bi vaše obrve morali da oblikujete, pa jedna obrva je okrugla i nikad ne mogu da ispadnu ovaj podjenako iste. A ovaj oblik sam ja želela i crtala sam ga godinama i tako sam istetovirala. Ele, majmo da se mi ne vratimo u moje make-up stres, anti-stres kreaciji. Nadam se da je prestalo da mi suzi oko. Ljubimo se. Revolution crna. Make-up Revolution. Mogu da vam kažem da su izuzetno pigmentovane, izuzetno dobre. I što je veoma bitno, cene su jako smešne, čak i za naš novčanik. Znači, ova paleta koju sam ja poslao možda je 6 ili 7 funti, neka je 10 eura. A ima širok spektar, ima svega. Za svakog po nešto. Za nas damice.
odnosno vas Danica. Sada ćemo da izblendamo kala. Ja sam kupila u Lugano. Ovo dobro izblendamo. Nema spasa. Pričam tebi. Meni dalje suzi oko. Morat ću da uzmem Maybelline. Da tu 24 sata. A da probamo da vidimo da li će hteti. Nema pomoći, jer meni suzi oko. Vidite. Meni i dalje suzi oko. Nešto mi smeta. Izritirao se. Sada ćemo Essence. Mislim da je Essence. Da, Essence. Pomerilo. Pomerilo. Ne znam koliko se vidi. Neka... crvenkasto, kajsijasta boja. No. Moj asistent je došao pa mi brow balls ovdje. O, ja ovdje ništa ne vidim. Glitter. Zapravo, lepak za glitter. Za prah, glitter. Što sam sad rekla, mi sama ne znam. Ali ste me razumeli. Nekad nije samo sebi mrzio. Meni da mi suzi. Mala četkica. Sada ćemo ciklamu. Kako su slatke. Kako si je. Sada ćemo da probamo da nanesemo. Lepo, zar ne? Ali ipak je bolje prstićem da se nanese, vidite? To gdje je svetlo. Ne treba odmah da se stavlja. Sada uzimamo Maybelline, ja je godinama koristim i za mene je super. Jer pre mnogo godina, negde sam čula da je neko sekao trepavice. Iako par mjeseci trepavice izrasle još gušće, još duže. Međutim, to se kod mene nije desilo. Sada su ovako prave. Jelim što sam to da kažem, trepavice dođu mi došle kraće, ne duže, prave, kao strela. I tim mojim trepavicama, samo ova maskara, Maybelline-ova plava, da neki volumen. Pametno moj asistent, ona isključiva Ardellove trepavice, 205 čini mi se broj. Izuzetno duple, nisu ni previše duge, ni previše kratke. Super, morat ću ja da krenem. Da, da koristim, samo je problem što ja u Loganu ne mogu da nađem te nego neke druge. Gore je jedan par trepavica po 15 franaka. Onda ja nakupim ovdje ponekad. A nosim gori. Sam uzela... Ok.
kinesku radnju, neku olovku, vidite, bordo, nije loša boja, ne vidi se. Ovdje više izgleda brown, a zapravo je bordo. Znam na svetlo, da neće da se vidi. Vidite. Ovo crveno, no. Bordo. Ciao, ciao. Arrivederci.